se veoma sviđa zbog toga što radimo svakakve zanimljive stvari koje će nam pomoći u budućnosti i veoma je zabavno i družimo se. I kao učitelj i kao roditelj veoma sam zadovoljna ovim radom zbog toga što u praksi već vidim koliko taj program ima efekta na decu. Uživaju deca, a uživamo i mi i kao nastavnici i kao roditelji. Kada radimo sa odraslim ljudima, tu Uroš primetio, vidio sam ja juče ovde, odrasli ljudi kažu predajemo se. Za 2-3 minute nemaju ideje, oni stanu, ne mogu dalje. A kad Uroš pitao decu par puta se predajete, oni svi u glas ne. Oni vole da misle. Poent ovoga jeste da misle. Često Uroš kaže nije važan ni odgovor, nego taj put do odgovora. NTC je skraćenica za Nikola Tesla centar. On je nastao sa ciljem da se kod dece unapredi brzina razmišljanja i zaključivanja. Tu se otkriva kako da deca uče na lakši i zanimljiviji način. Program je osmišljen u Menci Srbiji, a njegovi tvorci su dr. Ranko Rajović, specijalista interne medicine, predavač na nekoliko fakulteta, osnivač i dugogodišnji predsjednik Mence Srbije, i Uroš Petrović, inženjer, književnik i fotograf, također dugogodišnji predsjednik Mence Srbije. Program je prvenstveno osmišljen za detekciju darovite dece, kao i za dodatni rad sa njima. Ovo je program za svako dete, čak i za decu s oštećenjem u razvoju i za prosječnu decu i za darovitu. Ali ono što je nekako najvažnije, najveću korist od programa imaju darovita deca. I mi zapravo, kad smo dobili rezultati iz škola, mi smo i očekivali za darovitu decu, to je program koji odgovara njima i njihov načinu razmišljanja. Ali mi smo dobili recimo za dete sa disleksijom iz Čačka. Zvali su me iz jedne škole da je dete bilo povučeno, da nije mogao da uči, da duže od 15 minuta ne može da čita, da ne može da nauči lekciju, da ne voli da dolazi u školu. Kad su ga prebacili na ovaj program, odjednom kao da je progledao. Ja se sjećam kad su me zvali da su mi rekli da dete ostaje i posle škole na dodatnim časovima, kao da hoće da nadoknadi sve što je prethodne 3 godine propustio. Počinje da odgovara, da dobije petice, on problem više nema. Naravno, anatomski on ima neke probleme koji su doveli do disleksije, ali on sad koristi neki drugi deo mozga za učenje, pa se to više ne primeti. U ovom programu, naravno, pokažu se darovita deca, mogu da se nekako detektuju, ali u njemu uživaju i napreduju sva deca. Jako sam ponosan na situacije, a koje nisu retke, da neko dete koje nije baš imalo neke ocene, odjednom se pokaže kao neko ko sjajno razmišlja, ko ima dobre ideje i ko je zaista potencijalno darovito dete. I think that's what NTC does. In an understated way, it provides that foundation for development so that the child can reach his or her intellectual potential. I zato je važno da se od samog početka da se deca postiču, da budu radoznala, da se pre svega igraju, da otkrivaju nove svetove, da što više toga započnu, da dozvole sebi da pogreše. Tako da je najvažnije da roditelji prosto podrže svoje dete u tome da se dete pre svega igra. Jer smo mi program koncipirali na 3 dela. Prvi deo je razvoj mozga. Tu su roditelji najvažniji, pa smo i ceo taj deo programa nazvali IQ deteta briga roditelja. Jer ako roditelji tu pogreše, dete može da ima problema sutra i posljedice ceo život. Drugi deo programa je način učenja i tu grešimo, učimo kako mozak može da uči. I treći deo programa povezivanja naučenog, to je to upotrebno ili funkcionalno znanje. Ja sam konkretno zadužen za tu treću fazu, najzahtevniju programa, gde se deca uče da razmišljaju, da povezuju stvari koje znaju, da sarađuju sa drugima, da slušaju, da se inspirišu i da rešavaju problem. Ko se od vas javlja i kaže mi čemu ovaj predmet služi? Izvoli. Ključ. Ključ liči, ali nije ključ. Mnogo je komplikovan da bi bio samo ključ. A na koju stranu stoji? Na ovu ili na drugu? I na ovu i na drugu, zavisno kako se koristi. Izvoli. Deo od stavka za note.
Kako se ti zoveš? Kalina kaže da je ovo deo ostatka za note. Primetili ste da ima oblik kao muzički instrument. Kada se svira, ovo se stavi na notnu svesku i ovdje se stave note. Aplauz za Kalinu i reč na prvi predmet. Bravo! One of the objectives of Mensa is to pursue research and more knowledge about intelligence, giftedness, and excellent cognitive abilities. And one of the tools for doing that is just to have programs like this, research on intelligence, programs for gifted children, programs for education programs for children. Program je bio naš i još uvek je, dakle, odmah akreditovan od strane ministarstva. Veliki broj direktora škola nas je podržao, pozvao, veliki broj učitelja se obučio, od kojih su neki se zaista inspirisali i postali naši vrlo dragoceni saradnici. Mi, ma koliko da dobro promislimo o svemu, ma koliko da primenimo najnovije otkrića iz neurologije ili šta ja znam čega, ništa to nije bez učitelja i vaspitača koji su na terenu sa decom. Dakle, bez njihove povratne informacije, bez njihovih iskustava, bez njihovih saveta, mi ne bismo uradili ništa. Konkretno, mene najviše u čitavom ovom projektu i u čitavom ovom sistemu učenja najviše zainteresovalo to što te sinapse i uopšte taj napredak dece u kreativnom razmišljanju je najjači do 5. do 7. eventualno do 12. godine. I onda sam i sa svojom decom i sa decom u školi radila i igre i vežbice i shvatila koliko je pokret, muzika, slikanje važno za matematiku, književnost, strane jezike, znači za jednu opštu kulturu i znanje. A ono što je važno u ovom programu, rezultat se vidi za mesec ili dva. Nema potrebe da vi pratite dete 2, 3, 4 godine da se vidi rezultat. Rezultat se vidi bukvalno odmah i onda imamo jako puno poziva iz cele Evrope. Tako da radimo od Norveške do Grčke u već 15 država. Odakle uopšte ja, kao lekar, u programu nekom koji ima veze sa pedagogijom? Kada sam izučavao neke stvari vezano za neurofiziologiju, vidio sam jako puno korisnih otkrića koje nemaju skoro nikakvu primjenu u praksi. Naprimjer, rodi se žensko dete, roditelji kupuju roze sobu. Ako se rodi muško dete, roditelji kupuju plavu sobu. Profesor Vizelj je pre skoro 30 godina dobio Nobelovu nagradu za otkriće da je prva veća stimulacija za razvoj mozga kontrast. Beba mesec dana ne vidi skoro ništa. U toj mutnoću koju jedino vidi, tu su kontrasti jako važni. I ako roditelji kupe roze sobu, kontrasta nema. Mesec dana kasnije beba već može da vidi, ali prvih mesec dana beba je primila milijarde impulsa manje u neki deo mozga. Inteligencija se u principu nasleđuje od roditelja, ali ono što roditelji mogu da pomognu svojoj deci na stimulisanju formiranja sinapsi u mozgu koje su kapacitet za inteligenciju. Znači, ako biste vi jedno dete ostavili bez nekog nadražaja, bez nečije stimulacije, ono bi, dakle, gubilo svoj potencijal za inteligenciju, dok naprotiv deca sa kojom se radi, gde se stimuliše moždana aktivnost, oni razvijaju svoje biološke potencijale najbolje. I zbog toga se u tom smislu može uticati na inteligenciju, ali ne na način da se učenjem, nego prosto teranje mozga da razmišlja. U prve 2 godine postoji takozvana senzomotorna inteligencija. I važno je da se od samog početka deci da mogućnost da skaču, da se vrte, da budu što više u prirodi. Tu kreće najveći razvoj mozga, tu dete je prohodalo, trči, skače i on u hodanju, trčanju sve sazna i mozak to povezuje. I vi svi koji imate malu decu znate dobro da dete sa 4 godine ne možete da ga stignete. Ako ne može da ide da trči u parku, šumi ili negdje u prirodu, on skače sa fotelje na fotelju, sa fotelje na kauč, sa kauča na sto i skače po dnevnoj sobi po pola sata. I roditelji tu prave najveću grešku. Da bi smirili dete, kupuju mu TV ili kompjuter. A dete koje pred ekranom provede neko vreme napravi veliki broj, znači nekoliko desetina hiljada pokreta manje. A danas kada se zna da je sve što doživiš u tom ranom detinjstvu, da se sve ocrtava kasnije na čitav život, mislim da je veliki rizik staviti dete pred ekran više sati dnevno. Isto jedna greška. Roditelji pasiraju deci hranu do 2, 3 godine.
Dete koje ne žvaće hranu, pa nije poslalo milione impulsa u mozak, zato što je čvrsta hrana osnova kako mi živimo i mozak nije dobio milione impulsa. I taj deo mozga će imati manje sinapsi. I ako imamo manjak u jednom regionu, bila roza soba, ili manjak u drugom regionu, nije bilo fine motorike, ili manjak u trećem regionu, dete ima ravne tabane, nije problem. Ali kad imamo manjak u svim regijama, tu će doći do kognitivnog ispada, disleksija, disgrafija, dislalija, diskalkulija, to je u stvari jedna bolest. Sa različitim simptomima zavisi gde se nalazi u mozgu. I pre par godina su Americi čak i objavili 3 univerziteta nezavisno da američka deca imaju smanjene neke duboke strukture u mozgu, što je praktično i nemoguće bilo za nas medicinare, kako može da bude to slabije razvijeno. Zapravo, manjem dolazi stimulacija skore velikog mozga. A za to smo opet krivi mi roditelji, jer ne shvatamo da je pokret, trčanje, hodanje primarna potreba deteta. Jer mi jesmo živa bića za hodanje. I ako mi ne shvatamo da naše dete u periodu razvoja mozga do 5. 6. godine mora da se kreće, napravit ćemo grešku. Dosta smo i mi skloni da u tom početku što više stisnemo da nam deca što pre prohodaju, što pre progovore, a onda smo malo skloni da ih, dobro, ajde, ćuti, sedi i budi miran i tako. Kako mi je dete divno, samo mirno ćuti, sedi, zlatno dete, ali tako? Dete ima najveće sposobnosti od 2. do 5. godine. I ako ne stimulišemo, to se neće upotrebiti. Jednostavno, mozak troši 20% naše energije. I ako nešto ne koristimo, to znači nije potrebno i neće se razviti. Uroš nam puno pitanja postavlja, a Ranko pravi poligone i imali smo te njegove poligone. On nam je namestio neke spravice, pa mi to preskačemo, prelazimo preko toga, provlačimo se. Evo radimo kompleksne poligone da nam je jako važno da dete ima što više različitih pokreta. Rotacija, ravnoteža, dinamička akomodacija, oka, fina motorika. Čak imamo deo poligona da trče unazad. Imaš na početku obično da se skače i onda imaš tako neke, na primjer, dozobriš da probaciš lopticu ili imaš ovako da se provučeš kroz nešto ili da ideš ovako kao u lali. Ovi različiti pokreti su jako važni za razvoj kore velikog mozga. Što je više pokreta, bolje se razvija kora velikog mozga, samim tim bit će bolje i kognitivne sposobnosti. Onda dođeš ovde, na primjer, i bacaš oko obruče neke i to ti je skoro gotov poligon. Roditelji savjet, spremajte decu kao da će da budu vrhunski sportisti. Nema veze što neće, ali vi ih tako spremajte. Za učitelje najvažniji predmeti do 12. godine. Fizičko, muzičko i likovno. To nije bilo važno pre 20 godina, ali danas je jako važno. Konkretno, moje dete mlađe je naučilo sa 4 godine i da vozi bicikl na 2 točka, i da pliva, i da vozi rolere. Zato što se mnogo igramo i kroz pokret učimo i ona se oslobodila i ništa joj više nije problem da napravi. To je taj period kada deca vrcaju od radoznalosti i ta spretnost se razvija na najbolji mogući način. Što manje sedenja, a kad se uči da se mrda, da se hoda, da se poskakuje, da se u ritmu uče i tablica množenja i sve druge stvari koje smatramo teškim, kroz igru one uopšte nisu teške. U kakvoj su vezi grožđe, kroasan i Eifffelov toranj? Francuska. Francuska, tako je. Ajde mi recite u kakvoj su vezi, recimo, bumerang i Sidnejska opera? Australija. Bravo. Može nešto malo teže? Da. A u kakvoj su vezi, pazite sad dobro, jedno jako teško pitanje. Šljiva i Novak Đoković? Srbija. Odlično. Da se neko našao neupućen ovde i gledao tu decu koji igraju u lastiš, koji se igraju loptom, koji prave kolutove i zvezde, mislio bi da je malo zalutao u vremenu. Dakle, zaista je bilo teško ili nemoguće vidjeti kod nekoga tablet u ruci da igra igrice i to nije bilo neke zabrane. Što se jednostavno dogodilo jer im je bilo ponuđeno nešto prirodnije i lepše.
Prvo mesto, drugo mesto, Anđela, treća, bravo. Radimo i sa preškolcima. Za njih je poznato da već posle 20 minuta počinje da im pada koncentracija, čak i kada je reč o kvalitetnoj dečjoj predstavi. U ovom slučaju, evo, ja nisam mnogo daleko išao, da ne bih preterao, to su ipak preškolska deca, sat i 15 minuta, hoće još, dakle, dobijaju nešto za što imaju retko priliku i ta stimulacija moždana, dakle, avantura mozga je jedan veoma inspirativan i jak nagon koji je dosta podcenjen i zapostavljen u našem opšte sistemu. Ne samo našem, mislim da je širom Evrope ista situacija. To bi bilo otprilike to. Nemam više zagonetih priča i pitanja. Juče, noće smo ga jurili. Biće još jedna, ajde. Tako su ga jurili, tako sve. Da nam postavi zagonetke priče. Gde mogu da prođem? Sada biće još jedna. Ajde, biće još jedna. Sjedajte. Biće još jedna. Problem što deca tako lako veruju. Uroš Petrović obično postavlja predmete, pošto mi volimo predmete, ali postavlja i zagonetna pitanja. I tata muskići mnogo rade i to je meni zabavno. Oni hoće stalno još jedno pitanje, još jedno. To je poenta da zapravo sve što radimo sa njima liče na igru, a zapravo nauče jako puno. And I think it's something that we, even as parents or as people, don't realise the importance of that very early training. I mean, we know in theory, but it's put into a perspective of an educational training system. It's quite enlightening and very, very interesting. Pa škola je ko kuće, samo što veliko i onda tu te uče matematiku i slova, da pišeš. Pa sad to sve, ja imam brata i sestru stariju, kažu da će mi biti teško. Ne znam baš kako će biti u školi, ali mi se čini da će u školi biti baš lepo. Pa, zato što su mi brat i sestra pričali da je tamo, kako se zove, onako lože. Pa i onda ja mislim, onako, da nećemo uopšte da idemo u školu. Pa ako se gleda jednostavnom analogijom, mozak je organ za preživljavanje. I ako je to glavna funkcija, onda svako mora da se zapita da li mozak voli da nešto nauči ili ne voli. Znači voli. I praktično je ta mentalna stimulacija primarni nagon, kao što su san, žeć, glad. Znači, ta mentalna stimulacija je jako, jako važna za razvoj mozga. Znači da dete voli da misli. I mi sad imamo situaciju kad krenu u školu, svi vole da idu u školu. Ali već drugi, treći razred sve više dece ima otpor prema školi. Zašto? Ako je učenje primarni nagon. Znači da se uči na pogrešan način. A ovde zapravo mi radimo sve kroz igru i dete non stop misli da se igra. Takav način učenja nije opterećenje dece. Mogu da provedu mnogo više sati učeći, a na zanimljiv način i tako se u stvari bolje pamti. Jer to kada deca dođu do nekih zaključaka sama, takve stvari ostaju za ceo život. A ako se to radi kroz igru, onda su one prosto i tu nekoj socijalnoj interakciji, povezuju, misle i sve, kažem, to što je suprotno te neke suve teorije pravo. Sad samo gledajte stranicu 12, učili smo da prebacimo tekst u slike, to je pesmica, koja je to bila prva gore pesmica, Deca mogu da polete. Jel' tako? Jel' znate svi da pročitate, ali da ne gledate tekst? Da. Deca mogu da polete. Deca mogu da polete. Treba samo da se sete. Treba samo da požele, da zamahnu, da se vinu, kao ptice nežne bele, ka zvezdama u visinu.
I onda dolazimo do jednog dela programa, kada radimo sa decom, vidite samo kako to u školi izgleda. Oni misle da se igraju. Da li neko može da mi kaže u ovoj rečenici koja se krije država? Rus i ja idemo na more. Tu je država Rus i ja. Bravo, Rusija. Odlično. Tu je sakrivena Rusija. Ili malo teže, Slobodan skače. Koja je tu država sakrivena? Danska, bravo. Sad ćete dobiti malo teži zadatak. U ovoj rečenici su dve velike i poznate države sakrivene. Slušajte pažljivo. I desni obraz i levi su danas crveni. Sudan. Brazil. Pa ste Brazil i Sudan, ali u glavi ne možemo da izvučemo, moramo da vidimo na papiru. Taj proces, to se zove misaone klasifikacije, tek kad to imamo razvijeno. Onda tu kad dođe asocijaciju, to je funkcionalno znanje, a mi nemamo ni asocijacije, nemamo ni te misaone klasifikacije u redovnim programama u Evropi, vrtićima i školi. Je neko rekao da dete to ne može, a mi smo videli da može. Možete pisati neke priče, pripovetka, priča, bajka, nebitno. I tu jednom u 7 dana da prebacite tekst u neku sliku i da možete da titate. Ali, tu sad dole stavite napomena, uradite lekciju normalno, kako i treba, a onda napišite da uradite tu istu priču, ali nelogično. Pa se setite Snežane i 7 patuljaka. To je Snežana i 7 dermatologa. Ovo je priča Snežana i 7 dermatologa. Snežana je živjela na obali mora sa maćehom, koja je bila poznata manekenka. Maćeha je bila sve više ljubomorna na Snežanu jer je postajala sve lepša. Za rođendan joj je kupila kremu u koju je stavila jak otrov, koju je Snežana namazala na lice i obrazi su joj pozeleneli. I tada je pobegla od maćehe. Pronašla je kuću u kojoj je živalo 7 dermatologa i oni su je izlečili. Ajde, hoće samo da proba trava, sunce i plemenito, da napravite neku priču. To radimo sa decima, tada aktiviraju sve zone mozga. I onda sam ih učio. Tu reč koju ne mogu da zamisle plemenicu, da prebacuju nešto konkretno. I deca kažu vitez. Sad pazite dečji primjer. Trava je porasla do sunca. Kad ćemo mi da se setimo da trava raste do sunca? Onda je plemeniti vitez stavio štit na tu travu da bi zaštitio od vriline sunca. Kako vitez ide gore, kako štit stoji, nebitno, dete to pamti. I to aktivira te važne zone mozga. I kada mozak radi po sistemu asocijacija, tek onda dolazimo do funkcionalnog znanja. Meni je bilo jako lepo na ovom kampu, zato što sam naučila mnoge i razne tehnike pamćenja i učenja i sigurno ću tako lakše da učim lekcije i lakše dobijati bolje ocene. Učili smo neke načine učenja, kako da lakše zapamtimo pesmice i neke lekcije. Radili smo Newtona, pa smo trebali da ga opišemo u slikama. Pošto on radio zakone mehanike, nacrtali smo čekić i zupčanike, a pošto nju na engleskom znači novo, stavili smo ovu mašinu čekić kao da je nov i TN smo prebacili u ton i zato nacrtali note. Radili smo lekciju iz istorije, u pitanju su istorijske ličnosti, a jedna od njih je Galileo Galilei. Mi smo ovde nacrtali Gali, zato je podsjeta na njegovo ime. Također smo nacrtali zvezde i teleskop, zato što je Galileo Galilei bio prvi čovjek koji je gledao kroz teleskop na zvezde. Tu je također nacrtana i zastava Italije, zato što je Galileo Galilei bio Italijan. Ja bih voljela da u školi učimo isto kao i na NTC-u, da sve lekcije pretvorimo u slike, jer je tako mnogo lakše da se zapamti. U mojoj školi se to ne primenjuje, ne znam zašto, ja bih volila da se primenjuje ovde, ali ovde to se zna, već za NTC, primenjuje se i to mnogo. Imali smo zagonetna pitanja, dobijali smo loptice. Polakše kad smo svi zajedno, pošto svi daju neke ideje, pa svi rešimo zagonetku pomalo.
Kada sam ja osmislio ta pitanja, rekli su mi ljudi koji su u to vreme radili sa decom, kako misliš da ti dete odgovori na pitanje na koje niko ne zna odgovor? Ne može da odgovori kad ne zna. Rekao, sad ćemo da probamo. Došao sam u prvu grupu i odgovarali su na sve. Dakle, za par minuta, uz jednu atmosferu intenzivnog razmišljanja, uz puno smeha, radosti. Niko se više na tim časovima ne smeje tuđim idejama, što mi je takođe jako bitno bilo, da se poštuje ideja, ma kako neobično izgledala. Možemo mi da pričamo šta hoćemo. Ideja da je zemlja okrugla pre nekoliko stotina godina je bila suluda na prvi pogled. Šta pelikan nema, a sve druge ptice imaju? Kalina? Možda nema pera. Odlično, bez pera, onako ga uždrav, ostane ceo život. Odlična ideja, ali ima perje, i to belo. Ajmo. Možda nema jezik. Možda nema jezik, odlična ideja, ali ima jezik. Izvoli. Pa možda druge ptice imaju, kako ti kažem, nekoliko boja, a on ima samo jednu. Odlično, on je samo beo. Ali pazi, imaš i bele golubove, imaš i crne vrane. Da, ima drugi kljun, drugi boje moj kljun. Jeste rešenje u vezi sa kljunom, ali nije boja. Sa kljunom? Da vidimo. Molim te ja. Zašto se niko ne javlja? Izvoli. Jedini pelikan ima onakav oblik. Onakav oblik, odličan. Ali ima i drugih ptica, ima onaj tukan koji ima polukružni, ali ovaj na kljunu nešto nema, a sve druge ptice to imaju. Izvoli. Nema nozdrve. Kako se ti zoveš? Kažem. Kako se prezivaš? Radovanović, to sam ja. Uroš Radovanović kaže, to je jedina ptica koja nema one rupice na kljunu, to jest nozdrve. Aplauz za Uroša! Pa me zvala recimo učiteljica Slavica iz Valjeva. Oni se igraju svaki dan 15-20 minuta i kaže ovako, deca me pitaju što mi učiteljice ovo radimo svaki dan. Kaže ona, pa da bolje učite. Sad oni onako čudu kako da bolje učimo. I Slavica kaže, vidjet ćete sljedeći čas. Slavica odlazi u zbornicu, pita koleginicu iz 5. razreda, koja je razredni starešina, koja je najteža lekcija u 5. Ova žena odgovara, građa ćelije iz biologije. Zašto je teška lekcija? Onda objasnim, tu je bila biologičarka, ima puno nepoznatih reči. Ćelijska membrana, citoplazma, jedro, Golgijev aparat, da ne nabrajam. I deca to ne mogu da upamti, to je sve nešto apstraktno i ne mogu da upamti. To najviše bude jedinici i dvojki. Slavica fotokopira lekciju, dođe u učionicu i napiše na tablu. Ćelijska membrana, citoplazma, jedro, Robert Hooke i čak i 7. razreda dodaje ribozom i Golgijev aparat. Nikad nisu imali dugačke reči, pazite, ćelijska membrana. I kaže Slavica, gledam u decu, merila sam vreme 6,5 minuta. Kao jedan mozak, smeju se, pričaju, dogovaraju. I oni samo kažu, gotovi? Kaže ona da čujem. Sad pazite njihovu priču. U zatvorskoj ćeliji živi robijaš mem i pravi branu. A učio sam ih što je rečenica nelogična, mozak je lakše pamti, to je fiziologija mozga, ne mogu danas da objašnjavam. I taj trik koristimo kod učenja. I sad pazite tu rečenicu koja je glupo objašnjavaju sledećem. A robijaš mem pravi branu jer ga nervira zatvorenik cito, koji ga stalno gađa plazmom, keksom. To je citoplazma. I kad god ga pogodi plazmom, robijaš mem vikne je i drobi plazmu zubima, tu je jedro. I sve su tako radili. Onda su pitali šta je ćelijska membrana, šta je jedro, šta je citoplazma. Kaže Slavica, za 20 minuta mi smo lekciju završili i radili dalje šta smo planirali. U ponedeljak su došli u školu. Učiteljice, ali možemo da odgovaramo biologiju? Ne, deco, to je za 5. razred. Njima je škola igranje. Ovdje je lepše nego u školi zato što ima mnogo više igranja nego tamo. Mora dete da ima osjećaj da se igra. Dete će sve uraditi samo ako u pitanju igra. I škola zapravo jeste igra. I Jan Komenski, čuveni reformator Evropske škole pre 400 godina, rekao je škola je igra. A mi smo radili anketu sa 500 dece prošle godine, 4. razred, bilo samo jedno pitanje. Šta je za tebe škola? Jednu reč samo da napišu. Niko nije napisao igra. Da ne kažem šta su sve pisali, ali škola danas za decu ne igra. Kada bude ponovo igra, onda ćemo imati bolje rezultate. Kada porastem, voljela bi da budem nastavnica matematike, pošto obožavam matematiku i volim da radim sa decom. I kad porastem, želela bi da budem fotograf, zato što mi se sviđa. Kad porastem, voljela bi da budem fotograf ili da se bavim tehnologijom, tehnikom, nešto tako. Kad porastem, voljela bi da budem gastronom. Pa, atletičarka.
Sviđa mi se zato što nauka i kuvanje su dve moje omiljene stvari. Ja sam navikla kuvam tako stalno kod bake kad odem na raspustu, pravimo kolače. I to me jako zanima, a nauka to je nešto što me od malena od uvek privlačilo. Pa sve volim, ali najviše matematiku. Od 10 najtraženijih zanimanja, mnoga nisu ni postojala pre 8 godina. I onda se ljudi upitaju, čekajte, pa zašto mi školujemo decu? Onda ja kažem, pa očigledno ono što uče možda neće biti aktualno za 20-30 godina. Mi moramo decu da naučimo da razmišljaju, a toga u reproduktivnom učenju nažalost nema. Zašto je važan PISA test? Pa to su učenici koji završavaju osnovnu školu. Da vidimo kako povezuju naučeno, da vidimo kako shvataju gradivo. Konkretno u Evropi, za Nemačku PISA test je najvažniji indikator razvoja države za 20 godina. Koje će zemlje dominirati u svetu za 20 godina? Znači, vidi se da će dominirati Istočna Azija. Zato se gleda u obrazovanju da moramo nešto da menjamo. I šta je funkcija škole? Da ih učimo da misle ili da znaju na pamet? Pa da misle. Dakle, igranje na nekom posebnom mjestu. Gde je to igran golf, a da nijedan drugi sport nije? Ajmo. Ja znam u Africi. Ja znam U Africi igraju fudbal, tako dobar. Ajmo dalje. Znam 100% sigurno. Na brdima, dobro. Ali pazi, na brdima se igra i badminton. Postoji razni sportovi. Jel ti vidio nekad da voze bicikle? Trka, pa kroz šumu, cross country. Pa cross. Ajde. Na mesecu. Zato što na njemu ima gravitacije malo i to oni igra na mesecu. Jeste. Kako se zoveš? Uroš Mijajlović. Uroš kaže na mesecu. Naime, 1969. godine u nekoj od misija poneo štab i lopticu za golf i stavio tamo da je malo gravitacija. Razvalio i on je loptica otišla u svemir. Aplauz Uroša. I sutra će ljude razlikovati da li znaju da upotrebe informaciju, a ne kako da dođu do nje. Pa već sad imate na telefonima, pritisnete jednu komandu, vi ste na internetu. Za 20 sekundi ćete znati svaku informaciju, glavni grad neke države, aminokiseline, kako se zovu. Sve ćete moći da nađete na internetu. Ali ako ne znate da povežete, da upotrebite informacije, onda ne znam šta mi tražimo u tom modernom svetu. Ovdje je baš zabavno zato što radimo neka čudna pitanja, neke zagonetke i najviše volim kada nam pokazuje neke čudne predmete, a mi pogađamo koji su ti predmeti. Kada neko to gleda sa strane, on misli ovako i kako se ovi lepo zabavljaju i provode i svi srećni i smeju se i dovikuju svoje ideje i inspirišu jedni druge. Tu se u stvari odigrava jedan jako ozbiljan i važan posao. I kada pokažem deci neki predmet pa tražim od njih da nađu pravu primjenu toga, ja da to sve zapišem i da odem sutra u Zavod za patente, mislim da bi naša zemlja imala veliki broj patenata već za mjesec dana. Kreativnost je krajnji cilj obrazovnog procesa. Visoka inteligencija ne znači kreativnost, to je potencijal. Ali ako mi imamo druge neke faktore koje se razviju kroz porodicu, vrtić i školu, onda će možda da se razvije kreativnost. To je posao ovog NTC programa, da pomognemo deci da razviju kreativnost, da nalaze rješenja tamo da ih drugi ne vide. Za mene je kreativnost kada neko smisli nešto novo, a originalno. Kreativnost je kad se neko potrudi da ima novu ideju i da može da osmisli razne stvari, kao na primjer što je Uroš smišljao njegove zagonetke i pravio fotografije. Imam dosta iskustva s fotografijom i ne ide mi to tako loše, tako da sam se odvažio da držim deci predavanje o tome kako izgleda zlatni presek. Uopšte nije bitno što je tu bilo i nekoliko preškolaca. Razumeju oni mnogo toga kada im se kaže lepo i ozbiljno. I onda malo kako da kadriraju, kako da iskoriste tu tehnologiju, da naprave fotografiju koja će biti drugačija, koja će prikazati ideju. I to onda bude jako onako zanimljivo sa čim oni dolaze. Puno različitih fotografija je bilo i to mi se svidjelo, baš mi se svidjelo fotografije i drugih učesnika. Tu su ideje koje mislim da neko gleda teško da bi ih pripisao deci tog uzrasta. I mislim da će oni posle tog dana i tog opšte konkursa, bez obzira ko je pobedio i ko je šta osvojio, od tog dana pa u budućem životu
praviti drugačije, bolje fotografije nego što su ih pravili do sada. I to je dovoljno. Tu je bio i Goran koji nam je pomagao i učio nas razne stvari. Vodio nas je i na noćno planinarenje. Učio nas je šta je otrovno, šta ne. Također su organizovali svi potragu za blagom, pa su odlučili da naprave da gledamo u zvezde. Pa nas je Goran naučio kako da gledamo gde je severnjača i gde su mala kola i velika kola. Pošto je jedna devojčica nacrtala mapu hotela i okoline, naučili smo gde je sever, zapad, istok i jug i tako svuda su bile sakrivene te zagonetke. Onako da nam se na mapi nacrtani objekti i objekti koji se stvarno nalaze u prirodi poklapaju. Ja vam dam zadatak koji je u vidu zagoneta. Vi ga pročitate, između sebe pokušate da ga rešite. Zob, Iva, krije kraj dubine šumske. Stavite ovde da vidite svi, to je ono kad je iz dve reči izvučena jedna koja je bitna. Evo, Iva. Evo danas smo radili čak posljednji dan sa decom koji su 5. razred, celo prvo polugodište iz hemije smo radili za 2 sata. Neću da podcenjujem hemiju, ali ako se radi na drugačiji način, oni su to sve uradili, tu je bila nastavnica hemije Čačka, mi smo to završili sa njima, propitao sam ih danas, oni to znaju. Hemiju nikad nisam učio u školi zato što one su tek od 7. a ovde sam učio hemiju i mnogo sam brzo naučio putem tih asocijacija, slikovnih asocijacija i bilo mi je neverovatno pošto smo 4 lekcije naučili za 20 minuta. Nismo mi to učili da bi oni sad dobili 5 kad krenu 7. razred, nego da vide da mogu da nauče i nešto što vide prvi put u životu za sat ili 2. Samo je pitanje na koji način im se prikaže lekcija i da li to dožive kao igru ili kao ono reproduktivno učenje što zapravo predstavlja za njih i vrstu mučenja. Pošto imamo neki onako sistem malo i nagrađivanja za to razmišljanje specifičan, onda tačno mogu da pratim da li su se svi javili. I tek 3. dan sam mogao da kažem da svako dete se javilo da kaže svoju ideju. Mislim da je i to jedna od vrednosti ovoga što radimo. Dogodi se, dođu nam deca koja su jako pametna, jako bistra, ali se stide da kažu svoju ideju, ali možda nemaju dovoljno samopouzdanja i onda kad vidim da se takva deca otvore, smatram to neprocenjivim. Kada ste rešavali zagonetna pitanja i priče, vidite, mi tu razvijamo konvergentno mišljenje. Ali kada kažem sastavite zagonetno pitanje, onda razvijamo divergentno. Šta je darovito dete? Visoka inteligencija plus divergentno mišljenje. Sad ćete to da vidite. Ja kažem deci, napravite mi pitanje za crva. Šta možemo da nađemo u biojabuci? To su mi u Sloveniji rekli, bio jabuka. Ili, šta stavljamo na udicu kad pecamo ribu? Šta je odgovor? Pa crv, to su reproduktivna pitanja. I sad idemo korak dalje. Sad pazite kako deca to rade. U kakvoj su vezi udica i bio jabuka? Kad to vidite divergentno razmišljanje. Oni povezuju asocijacije. I da vas pitam, da li dete može da poveze asocijacije i da razvije divergentno mišljenje ako stalno uči reproduktivno? Ne može. Ili jako teško.
Znači moramo jako puno da menjamo. I roditelje, i šta radimo u vrtićima, i šta radimo u školama i kako učimo, pa ćemo možda, tek onda možda razviti uslove da uradimo sledeći korak, a to je funkcionalno znanje. Deca koje pokazuju neka posebna zanimanja za neku oblast su u stvari talentovana. Znači, talent je ako se ispolje neka iznadprosečna postignuća u jednoj oblasti, a darovitost ako se ona pokaže u više oblasti. Sad što se tiče samo pojma inteligencije i pojma darovitosti. Znači, darovitost je mnogo više nego inteligencija. Znači, nije dovoljno samo biti iznadprosečno inteligentan da bi neko bio darovit. Darovitost je u stvari u sadejstvu sa još dva faktora. To su vrlo visoka motivacija i kreativnost. Znači, deca koje su darovita, obično ih vuče ta neka situacija, to rešavanje problema. One su toliko zainteresovane za tu problematiku da vreme za njih prosto prestane da postoji. I tako se vidi od najranijeg doba da su takva deca da prosto sama žele da uče, da nauče slova, da crtaju, da pišu i treba ih prosto u tome podstaći. Moramo da vodimo računa o njima, da ne gledamo na njih kao na čudake. Oni jesu možda malo drugačije, brže razmišljaju, druge stvari im smetaju. I ono što je bitno, ta deca su dosta ovako osetljiva. I oni jako reaguju na nepravdu. Tako da čak se sami udaljuju od svojih učitelja ako vide da su učitelji nepravedni. Tako da i učitelji moraju da znaju kako da rade sa tom decom i da im pomognu da dosegnu svoje biološke potencijale. I onda je Ršum, naš veliki pesnik koji često sa Urušem i sa mnom ide na predavanje, on kaže, pa ja sam zato postao pesnik. Išao je u školu na Zlatiboru, malo selo Ljubiš. I kaže, bili su nemogući. Iskakali kroz prozore, igrali se, ali kaže, učiteljica nas je jako volela. I imao je prijatelja koji se zove Savo. A kaže, Savo i on su se takmičili u svemu. Ko je brži, ko je spretniji, ko će da preskoči potok, ko će duže da zaroni glavu u potok, ko će sa više grane, pa se i povređivali, skoro i podavili. I kaže, Savo bolje od mene. I dobili smo zadatak domaće da napišemo pesmicu. I kaže Ršum, a ja spretniji u reči. I kaže, on napiše pesmicu, dolazi u školu i dolazi njegov red da čita i sad on otvara svoju svesku, a Savo sedi pored njega. Kaže, ima jedan mali Savo, kraj babe je spavo. Baba se mrdnula i Savu pod zube i napiše. I kaže, svi u razredu sme, kaže, a ja, kaže, srećan, kaže, bolji sam tu od njega. I učiteljica samo ustala i rekla, ljubivo je. I kaže, to je bilo trenutak ili dva. Kaže, ja sam se presekao. Tišina, tajac u razredu i ona samo rekla, ljubivo je. Ovo je divan talent. I kaže, meni je pao kamen sa srca, ali si ga pogrešno upotrebio. Pa ga naučila. Šta je pesnička sloboda, šta sme, kako sme, da za kaznu napiše drugu pesmicu i on za 2 dana donosi drugu pesmicu u školu. Kaže, potrudio sam se zbog moje učiteljice. Sad ide druga pesmica. Zlatibore, ti si moje zlato, ja te volim zato. Tu mi žive i otac i majka, Zlatibore, ti si moja bajka i tako dalje, postane pesnik. Kad učiteljica videla talent, ova sekcija, ona sekcija, ovaj konkurs i kaže, ja sam postao pesnik. I kaže ovako, obilazio je svoju učiteljicu dok je bila živa. Ako već znamo danas da se dete razvija, dakle, njegov mozak, njegov karakter, njegove osobine, njegovi talenti jako rano, dakle, u velikoj meri do 5. godine, deo do 7. i možda deo do 12. gde može to da se izbrusi, onda treba da nam je svima potpuno jasno da su 3 institucije koje utiču na, koje prave čoveka, su roditelji, vaspitači i učitelji. Dakle, najvažniji posao na svetu. Što se Mense tiče, mi kao Mense International je dala kao strateški cilj da se radi sa darovitom decom, na njihovom razvoju, na njihovoj detekciji, na praćenju, na razvijanju njihovih potencijala i to je nešto na što se mi polako u Srbiji isto usmeravamo. Jako mi se sviđa ovde, jako je lepo, posvećuju se nadarenoj deci i radimo razne zanimljive stvari i sviđa mi se što smo društvo iz različitih škola, jako se lepo slažemo. I tu je ono što vidimo da oni moraju da budu zajedno.
Oni su inače sami u svom odeljenju, jedno ili dva deteta. Ali kad imate zajedno 20-30 dece, oni mnogo više mogu da urade, jer kreće neka konkurencija i jedan hoće da bude bolji od drugog, od trećeg. I tu počinje ona zdrava konkurencija da što bolje nešto urade. On kad je samo u odeljenju, on nema stimulaciju. A pošto mi jesmo sportska nacija, bar tako ja mislim, onda to ljudima ovako objašnjam. Ako imate izuzetno talentovano dete u fudbalu, da li ćete kad date da igra u 5. ligu ili u podmladak nekog prvoligaškog tima? Onda svi kažu, pa u 1. ligu. A pitam, a šta bi bilo da ga date u 5. ligu? Pa neće napredovati. Pa ajde onda da vidimo ako već imamo tu darovitu decu, a njih je malo u generaciji. Dajte bar da ih okupimo na jedno mesto. I to smo počeli u Čačku. Sad već imamo ove godine u 6 gradova. Niš, Čačak, Šabac, Beograd, Novi Sad, dogovaramo se za Kragujevac, da mi iz tih gradova decu zapravo povezujemo, da nam deca iz jednog odlaze u drugi grad, u treći grad, da pravimo mrežu, jer poenta jeste, kad oni nauče, oni znanje prenose svojim vršnjacima. And the Mensa Foundation is very involved in providing resources for people who do stuff with children. So in this case, it was a very good synergy. We were able to see somebody who's not just working theoretically, but having a real impact on the world and on the way that the world deals with children's education. Branko is the 2015 recipient of this award for his development of the NTC Learning System program. This program is based on the use of neurophysiology and pedagogy and has been implemented in 14 countries in Europe on the national level or in the pilot project stage. And the Mensa Foundation is very proud to be able to present this award to him. Meni se koncentracija popravila od kad sam na tom NTC kampu i stalno radim domaće i zanimljivo je mnogo. Pa oni su fantastični prema nama, trude se što više da nam pomognu, što više da nam olakšaju rad i pritom da se zabavimo. Pa zapiperi nam nešto. Uvek. Trude se da nam sve što bolje objasne i da možemo ono što mi naučimo da prenesemo našim drugarima ili da iskoristimo u daljem životu, u školi. I očigledno, dakle, deca zaista uživaju u ovome i to više nije sporno i to mi je neki motor koji mi daje snagu da mi zaista nije teško da odem i po nekoliko stotina kilometara da se poigram sa decom, da ih nateram da razmišljaju. All of this playing serves a very important physiological as well as psychological purpose. And if we could keep that going all our lives, we would keep growing. Ta moć mašte i igre, ona je svima data i sva je deca imaju. To bogatstvo se samo može nepažnjom izgubiti kada se odraste. Ja sam srećan jer vidim da mnogi odrasli ljudi još uvek nisu, još uvek čurči u njima i mislim da je jedan od najvećih, najboljih rezultata ovoga što radim to kada u nekom to ponovo probudim. Samo iz igre raste, znači, kreativnost koja je baza za ceo život kasnije. Kad je čovjek kreativan, kad nauči da se igra, znači ne samo kada je dete, nego tokom cijelog života, onda je prosto veće zadovoljstvo. Evo, sa radošću sam ovde i u ovoj školi za talentovanu decu. I dalje se igram, i dalje učim, dobijam smajlije, znači nagrade od našeg dragog Uroša i preporučujem svima da što više rade po sistemu Nikola Tesla jer su efekti neverovatni. Dakle, jedan spomenik Nikoli Tesli u Kaliforniji se po nečemu razlikuje od svih drugih njegovih spomenika u svetu. Po čemu se taj spomenik razlikuje od svih drugih? Danilo? Jedini se nalazi na vodopadu. Odlična ideja, ali ne taj, nego jedan drugi u Kaliforniji. Jedini može nešto što nijedan drugi spomenik Nikoli Tesli ne može. Ajde da vidimo, izvoli.
Možda nekad u ponoćni god da smo siđe da se prošita. Možda siđe, ali nije spomenik zaslužan za to. Izvoli! Je li to onaj novi kao interaktivni spomenik koji ti priča kad nešto klikneš uradiš? Odlična ideja, jeste modern, ali ne zbog toga što priča. Ajmo! Mogu da možda odgovara na pitanje. Ne može da odgovara na pitanje, može da radi nešto i drugo moćno. Ajmo! Pa, na primjer, on unutra ima sjelice, onda kad je mrak, to svetli. Odlična ideja, on unutra ima nešto, ali ne sjelicu. Ko je rekao? Jovana, taj spomenik Nikoli Tesli emituje signal za besplatni internet. Aplauz za Jovanu, bravo! Deci treba praviti uspomene. Oni su ovdje bili, mislim da će ovo pamtiti ceo život. Ono što mi radimo, Uroše, to je kako mozak radi. A mozak upravo funkcioniše po sistemu informacija koje stalno dobija. I što više stavljamo lepih informacija i uspomena, to je sutra njima, sutra u budućnosti, ako se sete nečega što je bilo lepo, možda će lakše prebroditi neku krizu. Sad imamo novo istraživanje da čovjek se promeni i kad čita knjigu dobru. A ovdje 6 dana su ipak proveli, tako da verujemo da će im biti ovo jako korisno sve. Meni se još ostaje, meni je jako malo sad ovih nedelju dana. Ja bih volila barem 2 nedelje. Iako sam već bila na ovakvom kampu, ipak svake godine je nešto drugačije. I voljela bih opet da dođem. Reći ću svojim drugarima šta smo ovdje sve vidjeli i potpuno sve ću im pokazati. U Srbiji trenutno po NTC sistemu učenja radi oko 200.000 dece, odnosno toliki je broj dece čiji su vaspitači ili učitelji prošli NTC obuku. Osim u našoj zemlji, NTC program se sprovodi u Sloveniji, Crnoj Gori, Češkoj, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj, Makedoniji, Italiji, Slovačkoj, Rumuniji, Mađarskoj, Bugarskoj, Norveškoj, Švajcarskoj i Grčkoj. U Nemačkoj, Poljskoj i Austriji program je u fazi pilot projekta. Kod nas postoji ideja da NTC program postane deo redovnog školskog programa i da svako dete dobije šansu da maksimalno razvija svoje potencijale.